Pa, mora da mi da zadatak. Evo, ja ću da odradim. A? Ajde. Pa, rekla sam, a važi. Neka, samo da vi, zavisi kakav. Neću nešto, ako s tobom nešto... Nešto za, vezano za tebe, neću. Ove, rekao je da će da razmisli, da smisli, pa će da me zove. Šta ti kaže još? Ništa, pričala sam samo o Maji i Janjušu. To je tema. A to? Aha. Da, šta sam. Mislim, kako mislim za večeras i to, šta bi ja pitala i tako. Samo me za to. Vratno, povratno, to je današnje, sve pitanje. Da, da, tema, današnja tema. Gori, ja sam rekla svoje mišljenje. Ja sam rekla sve što mislim za Janjušu. Ovo je zovu za pretres. Onda će budžeti sutra, verovatno. Pa da. Neće biti danas ništa, ja mislim. Koliko je sati? Sati je 4:15. Kažem, pred mene, pita mene drvo, koje bi ti pitanje pocijela Maja? Ja kažem pitanje, kaže on, ha, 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 Luna, pravo u metu. Ja bih konkretna pitanja. Nema tu šta nešto. Ne, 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 samo Maja i Janjuš. Da. Ti si ovaj... Oko, ajde da sažemo stvari, neće biti. Ajde. Sad će zvati još neko. Ajde. Šta? Pa ti si postala analitičar realitija. Pa bolje to nego da pričam o svojim sranjima. Da. Dovoljno sam pričala. Ja misliš, dovoljno si sranja napravila? Da. Ja bih volala da budem komentator. Bila bi blaga, ali direktna. Direktna. Koncizna, konkretna. Ćemo prvo tvoj ili moj? Kako hoćeš, možemo i tvoj prvo. Čekaj da je ovo. Ajde. Ja znam šta ti voliš. Nemoj, ajde da šetamo. Ajde. Svi su zaspali. Tražila sam spot od drveta. Daći mi neki zadatak, samo da me nešto ne... Ne... Evo ti ga lonac. Sa Savom. Lonac? Da. Treba mi... Ali moram da čekam da se upališ pojet. Si pričala o Maji i Janjušu, da? Ne? Pa pitam, da li je to bila tema? A. Još neko drve to otišao, ono? Ne. Ne, sad ću pismo. Ubacili? Pa, okrenuto prema pismu, samo što nije bilo u četiri. Nije bilo u četiri zbog... Šta? Ne umeli. Ne umeli, dečak. Ne umeli, dečak. Sisi mrtvi. Da.